Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1142. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Kako, zahvaljujući bratskoj ljubavi i zajedničkom radu, jedna farma u okolini Obrenovca odoleva svim izazovima koji opterećuju mlečno govedarstvo? Zbog čega ljubitelji vrhunske rakije sve češće kreću put pećinaca? Da li su proizvodnja spanaća i paprike dobitna kombinacija za jednog povrtara iz Vojke? U čačanskom kraju je nakon skoro pola godine iskorenjena zarazna bolest afričke kuge svinja kod domaćih životinja. Na teritoriji grada Čačka prvi slučajevi afričke kuge svinja zabeleženi su 4. maja ove godine u selu Mrčevci, nakon čega se bolest raširila i na ostale delove grada. Međutim, aktivnim terenskim radom čačanske zoohigijene u saradnju sa Veterinarskim specijalističkim institutom iz Kraljeva i lokalnim veterinarskim stanicama, nakon nepunih 6 meseci došao je kraj epidemije. Uprava za veterinu je 23. oktobra 2023. godine donela rešenje o ukidanju rešenja o proglašenju zaraženih i ugroženih područja od zarazne bolesti afričke kuge svinja kod domaćih svinja na području Moravičkog upravnog okruga, odnosno teritoriji grada Čačka, saopšteno iz čačanske zoohigijene. Ministarka poljoprivrede u vladi Srbije Jelena Tanasković izjavila je da je u Pekingu potpisan sporazum sa Kinom za usaglašavanje izvoza jabuka iz Srbije i istakla da je o tome pregovarano 6 godina. To je 3. sporazum u ovoj godini. U maju smo potpisali i usaglasili sertifikate za izvoz meda i hrane za kućne ljubimce. Jabuka je izuzetno značajna. Koliko je značajna i koliko nije bilo lako ispregovarati, govori činjenica da o tome pregovaramo već 6 godina. Rekla je Tanasković za Tanjak. Tanasković je izjavila da sledi dogovor o izvozu srpskih vina i podsjetila da je izvoz naših vina u Kinu već počeo, ali da će biti veoma značajno kada se i srpski vinari oslobode carine za ulazak na kinesko tržište. Grupacija za pčelarstvo i proizvodnju meda Privredne komore Srbije pokrenuće inicijativu kod Ministarstva poljoprivrede da se izmeni postojeći pravilnik o kvalitetu meda i drugih pčelinjih proizvoda kako bi se unapredio postupak utvrđivanja kvaliteta meda. Istaknuto je na sednici ove grupacije u Privrednoj komori Srbije. Za jači razvoj ovog sektora, saglasni su pčelari i pčelarska privreda, potrebne su zajedničke aktivnosti svih aktera koji se bave pčelarstvom i proizvodnjom meda i formiranje naučno-savetodavnog tela pri Odboru za stočarstvo i preradu stočarskih proizvoda, saopštila je Privredna komora Srbije. Srbija je za 8 meseci 2023. godine izvezla 964 tona meda za 4,5 miliona evra, što je 31% manje nego prethodne godine, a najviše meda je plasirano na tržišta Norveške, Italije i Crne Gore. Paljanje njiva je stari običaj čišćenja zemljišta i pripreme za narednu sezonu. Ipak sve je više onih koji upozoravaju na opasnost od nekontrolisanog širenja požara, podstaknutog jakim vetrom koji može da izazove katastrofu. Paljanje crnjike zakonom je zabranjeno i kvalifikuje se kao krivično delo, a za počinioce su predviđene visoke novčane kazne, navodi se u ministarstvu i dodaje da su štete namernih paljanja useva višestruke. Paljanjem strnike nanosi se šteta u poljoprivredi jer vatra uništava korisne mikroorganizme u gornjim slovima zemljišta i smanjuje plodnost. Smanjuje se sadržaj humusa u zemljištu i uništava celokupan azot koji je potrebno naknadno nadomestiti đubrenjem. Zagrevanjem zemljišta pri paljanju slame izgori i do 3 tone humusa po hektaru, a za stvaranje centimetra humusa potrebno je 100 godina. Rečenica iz popularne humorističke serije Mućke, ko ne rizikuje ne profitira, čini se da može da se primeni na trenutno stanje u srpskom agraru. Ipak zna se šta rizik nosi sa sobom, šansu da i pored sveg uloženog truda, novca, znanja i umešnosti na kraju ne dobijete ništa.
Upravo u takvom raspoloženju, jedan povrtar iz Vojke ulazi u svaku proizvodnu godinu, ne znajući šta će mu kraj doneti. Kakva je ova godina i da li je kuglica na ruletu stala na njegov broj, saznajte u reportaži kojom započinjemo današnju epizodu. 20 godina traje staž porodice Dragaš u proizvodnji povrća. Nakupilo se iskustva, nakupilo se i znanja, amortizovalo se i nekoliko teških udaraca tokom ovih godina, ali na ulasku u selo Vojka iz pravca autoputa ne možete a da ne primetite brojne plastenike. Nakupilo se već 35, a to je jedan od dobrih znakova da je ova porodica u povrtarskim vodama pronašla svoju zlatnu žicu. Otac je počeo tu plasteničku proizvodnju od 2003. godine i mi smo vremenom to proširivali da bi zvanično 2012. godine imali taj broj od ukupno 35 objekata na površini od 1,4 hektara i od onda radimo znači letnju proizvodnju paprike babure i tu neku jesenju, zimsku proizvodnju i sad već prolećnu isto spanaća. Pa u principu bilo je teških momenata, naravno, bilo je tu i uspone i padova, ali ovo je, znači, da kažem, proizvodnja koja kasnije daje rezultate, ne može ništa da se preko noći ostvari neki značajan prihod i rezultat, tako da je potrebno dosta ulaganja, što u same objekte, što u infrastrukturu, mehanizaciju i ostale neke te mere, tako da tek sada možda možemo da imamo neki rezultat tog 20-godišnjeg ulaganja. Početak je bio izuzetno sladak i plodonosan. Ulazak u proizvodnju u zatvorenom prostoru doneo je lepu zaradu Draganovom ocu i to je bio signal da proizvodnja treba da se širi. Ali princip koga se ova porodica od početka držala je da ne svaštari mnogo u proizvodnji i puni plastenike sa velikim brojem kultura, već da se specijalizuje za određenu proizvodnju, u ovom slučaju papriku babur. Naša filozofija je uvijek bila da radimo ono u čemu smo dobri i da radimo u nekoj većoj količini da bi bili konkurentni na samom tržištu. Radili smo, da kažem, neke šilje, druge neke paprike koje su bile tu nekim ogledima i probavali smo i neke razne druge povrtarske kulture, ali paprika nam je trenutno naj, da kažem, isplativija i ušli smo, da kažem, neku srž u samu proizvodnju paprike i evo što kažu, sad ubacili smo taj spanač od pre par godina koji uspešno plasiramo isto koji papriku. Zvaničan ulazak našeg sagovornika u svet povrtarstva dogodio se pre nešto više od 10 godina i tada je iz prve ruke saznao koliko je zaista težak proces uzgoja paprike. Pa paprika, nju inače zovu i kraljica povrća, tako da izuzetno je zahtevna što se tiče samih mikro i makro elemenata. Potrebno je odraditi određenu pripremu za tu sadnju. Znači paprika, mi papriku sejemo negde polovinom januara recimo. I onda ona dolazi u ove plastenike iz tog rasadnika naše koji ima podno grejanje, dolazi negde, da kažemo, početkom aprila. I već krajem maja možemo očekivati neka prva branja, početkom juna, sve zavisi od godine, od proleća kako bude. I ona traje recimo do oktobra mjeseca, do kraja oktobra mjeseca traje berba. Pa pod paprikom imamo hektar, znači to je nekih 24 plastenika. Pa prinose negde otprilike oko 150 tona po sezoni. Proizvodnja hrane sa sobom nosi i svojevrsnu odgovornost prema kupcima. A porodica Dragaš posebno ističe da je njihov cilj proizvesti kvalitetnu robu, pa se stoga ni ne razmišlja kada se pokreće novi proizvodni ciklus da se uštedi na bilo čemu što će ugroziti sam kvalitet paprike. Mi koristimo inače minimalnu upotrebu pesticida, znači koristimo skoro da kažem nikakvu, znači to je neka integralna proizvodnja gde koristimo predatore, to su znači korisni insekti koji opet uništavaju te štetne insekte. Znači morate biti jednostavno non stop ovde, znači mora se prati stanje biljaka, u kojoj fazi je, kad treba se bere, kad treba da se zaliva, znači mora se prati to. Da ovo nije priča tek da se pohvali porodica Dragaš i njihov odnos prema proizvodnji, govori u prilogi činjenica da su odnedavno na svim svojim proizvodima utisnuli i QR kod i sve potrebne informacije koji će kupcima pokazati na koji način oni proizvode svoje povrće. Na našoj ambalaži, što spanača, što paprike, imamo znači, sve naše podatke od našeg poljoprivrednog gazdinstva, brojeve telefona, QR kod koji direktno vodi kupca do
recimo Facebook stranice i tu može se informiše i da pogleda kako izgleda sam način proizvodnje, berbe, pakovanja i da, da bude znači, bezbedan što se tiče bilo kakvih nedoumica u vezi same proizvodnje i upotrebe tih pesticida koja je kod nas znači, na minimalnoj meri svedena. To je bio sljedeći korak koji je bio logičan, da jednostavno ljudi, kupci prepoznaju, da kažem već iz daljine, kad vide samo pakovanje, da već znaju o kakvom proizvodu se radi i o čijem proizvodu se radi. Tako da ne mogu da kažem da je to kao brendirani neki proizvod, ali u principu je prepoznatljiv na tržištu kao naš. Našu ekipu pri upoznavanju sa Draganom posebno je iznenadila činjenica da pored paprike veliku površinu zauzima i proizvodnja spanaća. To je bio svojevrstan eksperiment upravo našeg domaćina koji je rešio da reskira sa ovom proizvodnjom. Prve godine uspeo je da dovede u nedomicu i njegovog dugogodišnjeg otkupljivača da li će uspeti da prodaju sav taj spanać, a prvi rod je doneo oko 50 tona ovog povrća. Ipak, krajnji rezultat iznenadio je gotovo sve. Svih 50 tona je bez problema plasirano, a spanać je zadobio potpuno poverenje našeg sagovornika. Pa mi smo ranije radili neku količinu spanaća koja je bila tipa par plastenika, seklo se ručno i radilo se, da kažem, na te neki način koji je već zastareva. Da bismo prošle godine uspeli da kupimo mašinu za sečenje spanaća, takozvani kombajn za spanać poznatog jednog italijanskog proizvođača i onda smo se usudili da posejemo recimo na celu površinu naše proizvodnje, tako da nam je to dosta olakšalo jer sama mašina menja sigurno 30-40 radnika, bukvalno odradimo taj posao vrlo lako i zato smo odlučili se za tu veliku proizvodnju spanaća. I završio naravno na Kvantaškoj pijaci i posle na rafovima najčešće beogradskih piljarnica i prodavnica. Pa spanać generalno ne zahteva neku posebnu negu i brigu, da kažem, u odnosu na papriku. Nema nekih posebnih bolesti i nekih, da kažem, štetočina koje mogu da ga napadaju, sem recimo biljne vaši. Ali u principu mi njega ne tretiramo ni sa kakvim preparatima, on slobodno raste i obavljamo taj ciklus, znači setve sečenja, nekad i 2-3 ciklusa odradimo u toku sezone sečenja. Kraj oktobra u domaćinstvu porodice Dragaš obično donosi završne radove u paprici i spremanje za udarnu sezonu što se tiče spanaća. Međutim, ova godina je specifična jer je spanać stigao mnogo ranije od očekivanog. Trenutno se paprika, završavamo sezonu paprike, ostalo je još nekih 5-6 plastenika da se paprika iznese, počupa, da se srede plastenici. Spanać je jedan deo posejan, jedan deo je već stigao da se bere. Juče smo počeli berbu spanaća, tako da u principu ide to tako nekim svojim tempom. I sad smo svedoci ove godine da je jesen jako topla, izuzetno topla i da je spanać stigao recimo sigurno jedno 15 do 20 dana ranije nego što je trebalo stigne, nego što je bilo projektovano, tako da preklopile su se sezone paprike i spanaća, što nikad ranije nije bio slučaj, ali eto, zaberemo i papriku i spanać u isto vreme. Ipak, to što je skoro dve nedelje pre očekivanog počelo sečenje spanaća, nije donelo i više otkupne cene. Pa to je sad malo mač sa dve oštrice. Obično proizvođači žure da stignu na tržište što pre sa tim bilo kojim proizvodom, ali se nekad može desiti da recimo da to bude pogubno po prodaju, zato što još uvijek imamo na tržištu i domaćih rastavac, i paradajz, i papriku i svoj ostalo povrće, tako da spanać još uvijek nije dostigao svoju pravu prodaju koju on dostigne u nekim hladnim danima, recimo novembarskim, decembarskim i kasnije. Insistiranje na kvalitetu, kombinovano sa blizinom najvećeg domaćeg tržišta, tržišta Beograda, znači da je ovaj povrtar obezbedio najvažniju kariku u celom poslu, plasman svoje robe. Znači, najveći deo naših proizvoda plasiramo na Kvantaš u Beograd, to jest veletržnica Beograd. I mi nemamo više od 25-6 km do same pijace, tako da trenutno na ovu cenu goriva i svih tih drugih troškova mi smo relativno, da kažem, najbliži možda. I vozi se poznatom kupcu koji naručuje tu robu svakodnevno, tako da imamo dobru mrežu, da kažem dobru prodaju. Nešto robe, recimo, izađe van naše zemlje, ide za Sloveniju, Hrvatsku, Crnu Goru, recimo u sezoni kad je letnja sezona, a jedan deo manji isto ode, recimo, u zemlje Europske unije, tako da to više govori o našem načinu proizvodnje
da prolaze fitosanitarne preglede bez problema, znači da nema ostataka pesticida i da je bezbedna za upotrebu. Cena je nešto viša nego ranijih godina. I imali smo neku, da kažem, dobru količinu paprike i kvalitet isto je pratio to, tako da u principu malo je to sad i pitanje krajnje zarade, pošto je repromaterijal i sami inputi su dosta poskupeli od vremena korone, što kažu, i mi na to ne možemo da utičemo na cenu đubriva, semena i ostalih repromaterijala koje mi koristimo, ali šta je tu, što kažu. Međutim, upliv povrća iz okolnih država odražava se i na njegove bilanse. Mi kao proizvođači iz Srbije nismo, da kažem, zaštićeni od strane države. Što se tiče tog uvoza, to ide kako ide. Uvozi se i u samoj sezoni, obara se cena proizvoda, ali šta je tu, što kažu, radimo nekad sa minimalnom zaradom, nekad čak i bez zarade, ali jednostavno imamo taj kontinuitet u proizvodnji koji moramo da ispoštujemo i da odradimo sezonu do kraja, pa na kraju sezone kad povučemo crtu vidimo gde smo. Ulog je strahovit, posebno za ovu površinu od 1,4 hektara. Znači tu nema praštanja, bukvalno mora da se ispoštuje procedura od same setve do sadnje i kasnije do berbe i do samog kraja sezone, tako da ulog je strahovit i rizik je velik i mi na kraju, što kažu, ne znamo na čemu ćemo biti ni po kojoj ceni ćemo dati naše proizvode, ali eto, nekad bude bolje, nekad lošije. Rad sa povrćem ipak donosi osmeh na licu našem domaćinu. Sam je svoj gazda i kaže da mu je posebna sreća kada na kraju sezone vidi pune plastenike i da je sav trud i ulog doneo rezultate. Ipak smatra da je došao do maksimuma u proizvodnji, te jasno odgovara na pitanje hoće li biti možda i nekog proširenja proizvodnje u narednim godinama. Ne, naravno da neće biti dosta što se tiče proširenja. Mi smo se 2012. proširili, da kažem, na tih 35 objekata i to je neki kapacitet koji ja i otac možemo da ispratimo i da logistički da pokrijemo svu nabavku i ambalaže i semena i transporta i svega ostalog što ide za ovaj posao. Tako da uz tih nekih desetak radnika koji rade s nama, to je sasvim dovoljno. I više nego dovoljno, mi bi ipak na kraju dodali. Ovo nedeljno druženje nastavljamo sa pričom o predanom radu jedne porodice na očuvanju svoje farme mlečnih grla. Ostanite sa nama i pogledajte priču koja vraća veru u prave vrednosti, bratsku ljubav, zajednički rad i rezultate koji iz te simbioze proizilaze. U selu Ratari u opštini Obrenovac naša novinarska ekipa nedavno je zabeležila jednu od najlepših farmskih priča u poslednje vreme. Protagonisti te priče čine tako posebno. U pitanju su braća blizanci Đorđe i Nemanja, mladići koji su rešili da ostanu na svojoj zemlji i vredno rade. Zašto? Otkrio nam je Nemanja, mlađi brat, na početku intervjua. Mi smo, mogu ne slobodno kažem, to i po knjigama, da smo jedni od prvih porodica koje su nastanile ovo selo i tako se nazvalo Ratari. Ja da kažem, nas su krave odgajile, to sam pominjao i uvek ću pominjati. Znamo od malih nogu, na tom smo kravljem mleku odrasli. Znači, malo je tu nama, što kaže, splet okolnosti kad bakica nam preminula, imali smo krave, nije imao ko da muze, mi nismo završili školu još i tad smo rasprodali, imali smo isto baš elitna grla, rasprodali i krenuli u to. Tad nam bilo lakše, mi se zaposlili, međutim posle splet okolnosti, tata kaže, ajde da ubacimo krave, da imamo neki mesečni prihod i eto, to je sad od 2017. to tako. Iako je bavljenje stočarstvom očigledno nerazdvojni deo njihove familijarne priče, jedan čovek je ipak posebno ubrzao njihovo orijentisanje na mlečno govedarstvo. Mogu kažem da je bio pokretač ovih krava, stric koji je, što on sad imamo i na njegove farme tamo stoke, on je čovek silom prilika u tako okolnosti rasprodao sve, mi nismo ni znali da rasprodao. I ostalo mu mi ga otišli kod njega, to je naš najrođeniji čovjek ovde u selu što postoji. Otišli kod njega, ostali mu 4 junice. Nemoj prodaš, stop, nemoj prodaš, mi ih uzimamo i tako je to krenulo od njega. Posle smo mi, mislim, dokupljivali
sa 150 strana dok bi došao do nečega, sad mogu kažem da se pohvalim da imamo sopstveno, ne moramo da kupujemo, eto kupimo nešto što vam se dopada, što baš znaš da će da vredi ovako, tako da je, eto, Čiča je možda bio taj inicijator toga. A onda je broj grla počeo da raste i dostigao preko 80. Te upitasmo dva minuta starijeg brata Đorđa kako je bilo baviti se ovim poslom sa manjim brojem, a kako sada? Mlečno govedarstvo kao mlečno govedarstvo je začaran krug. Mislim, prosto jednostavno, malo zvuči banalno, ali tako je. Što više ulažeš, veća su potraživanja i tako ide u krug. Realno, mi smo sa 10 krava imali neku cifru, ne znam ja, 2000 eura mesečno, to nam je poklapalo neke naše i kravlje, što kaže, apetite i naše apetite. Kako se to širilo, to si sve otvara druge stvari, gde ti jednostavno moraš s njim nekteo da unapređuješ proizvodnju, unapređuješ mehanizaciju, svoj generalno životni standard, jer ne vredi ništa ovako ti malo ne živiš lakše ili bolje. Mislim, vredi, ali svakako treba gledati svoju stranu, tako da to je prosto začaran krug gde moraš da ulažeš, gde moraš da obnavljaš da bi imao neki rezultat. Na njihovoj farmi rezultati nikada nisu izostajali i na to su ponosni. A objašnjenje za to su visoki kriterijumi koje su postavili. Ispod 25 litara prvotelka ne može da ostane na farmi. Sad ima naravno prvotelke, baš je ovde jedna, ona imala 35. Tamo i u drugoj štali imali 38, znači mi smo već prešli te neke kriterijume. Ne mogu sada da budem, da kažem, sebičan, da ne kažem da već nam nisu porasli apetiti. Neću držiti ni 25, sad hoću da ima 30, 35, 40. Ali za prvotelke je takva bila priča sad. Mislim, sad smo već ušli u genetiku, ušli u tu materiju, tako da sad će sigurno biti ispod 35, neće ostaviti prvotelke. A krave, ima tu svakakih, ali otprilike su nam krave tako preko 8000 litara u laktaciji, prosim. Genetika je, rekoše nam Radojičić, najbitnija stvar. I kada je ona u pitanju, jako vode računa. Međutim, ništa manje pažnje ne obraćaju ni na ishranu grla. Sad smo ubacili prošle godine TMR obrok, mnogo dobra stvar. Uglavnom, krave nam jedu najkvalitetnije što mi možemo spremiti. E sad, preprošle godine nas bila baš katastrofa. OPK, mi smo se borili, dali smo preko 100.000 evra samo na hranu, seno i koncentrat, jer nismo imali kukuruza i to. Tako da su one dobijale mnogo dobru hranu, kupovali smo ono, bukvalno što nismo imali. Tako da one dobijaju, u principu dobijaju koncentrat deo obroka, najkvalitetniji, da sad konkretno kupujemo, kad pravimo, pravili smo. Dobijaju po recepturi najbolje silaža, gledamo da bude što najbolja lucerka i to je to. Iako ova vredna porodica obrađuje preko 70 hektara zemlje, situaciju u kojoj su se našli prošle godine, baš kao i većina njihovih kolega, dugo, nažalost, neće zaboraviti, jer su platili visoku cenu. 100.000 evra je bio ceh da bi preživjelo sve ovde što vidite. Nismo bukvalno prodali ništa. To nam je, da kažem, bio na uštrb njih smo uštinuli nas. Što kaže ovaj jedan naš prijatelj, isto moram da ga spomenem. Kaže, kako si preživljava poljoprivred? Pa kaže, preživljava se kad ne večeraš ti, a večera je on. E, tako je možda neka bila stvar. Generalno, ova godina je super. Tako da na ovoj godini ćemo se izvući, mogu da kažem, možda i do sledeće godine da prođemo dobro. Iako bude lošija sledeća. Ali, eto, preživeli smo, što kaže, samo mi znamo kako, zaduživali se, ulazili u kredite, vraćali, pozajmljivali, eto, tako. Izlazili smo ljudi u susret kogod je mogo, tako da nismo sami, realno mi. Mi smo ti bili, da kažem, što smo vraćali novac, ali hvala svakako. Kogod nam izašao u susret, ne mogu da kažem ništa, sve najbolje. Očigledno je mlečno govedarstvo poput roller coastera i proizvođači ne znaju šta im naredna godina donosi. Jedino što mogu da biraju je pouzdan otkupljivač mleka. Međutim, i tu se preko noći stvari promene. Upravo to su na svojoj koži osetili ovi vredni i ambiciozni momci. Imali smo odličnu saradnju sa mlekarom Šabac, duži niz godina imali ozbiljne rezultate kod njih. Pohvalnice od njih, zahvalnice, nije to ništa sporno, redovno su isplati u svemu, znači oni korektni, mi još više. Jednostavno, došlo je do nekog
moment gde su oni ljudi, mislim oni, uopšte mlekara kao mlekara zatajila sa isplatom, nas je to bukvalno pogubilo. Mi smo onda, što kaže, došli do momenta da mi većini dugujemo naroda, saradnika, kooperanata naših, oni mlekara nama, mi njima i to je neki krug gde smo se mi nekako iščupali i došli do momenta prolevnog gde ja pitam čoveka, hoće biti bolje? Pa kao hoće, nije do nas. Da smo došli do momenta da tražimo drugu mlekaru i druga opcija je bila da se jednostavno staza rasproda, da mi se opredelimo već za neku ratarsku proizvodnju ili jednostavno da ugasimo i ratarsku proizvodnju i stočarsku, pa kako žive svi, tako će mi. Jednostavno, ljudi iz Imleka su nam izašli u susret, mislim, nosili su analizu mleka naspram tih ovih rezultata, oni su nas prihvatili, tako da za sad imamo trenutno saradnju sa Imlekom. Ako Bože zdravlja, nekad bude neka bolja mlekara po nas, a i po njih, mi ćemo jednostavno, nećemo prelaziti sad na svaki 6 meseci, ali jednostavno treba gledati malo i sebe, daš rezultate da dobiješ, to je prosto, mislim, nema šta. Uprkos svim poslovnim trzavicama, duh zajedništva u porodici nikada nije narušen. Svi sve rade, dogovaraju se i ne žale se, što je najbitnije. Što kaže naš stric kojeg je brat pomenuo, stočarstvo je drugi najteži posao, a ne, možda ne na svetu, da ne kažem bukvalno, jer smo mi, rudarski baseni ispod zemlje su najgori posao, a stočarstvo je najgori posao iznad zemlje. Tako da kod nas je, nema neke preraspodele rada, uglavnom otac hrani, mi mu tu pripomognemo, ja i brat čistimo, muzemo i sve ostalo. Što se tiče ratarstva i spremanje hrane, tu se delimo, kako kad, otac jedan deo, ja drugi deo, brat treći deo, uglavnom samo nas trojica radimo na farmi, imamo, nemamo radnika, imamo brata od tetke koji nam pripomogne kad može šta može, imamo tu par komšija koji mogu da pomognu, kad mogu oni ljudi nas pro njihovih obaveza i tako da se vrtimo. Mislim, možda malo zvuči ne apsurdno, nego onako imaginarno da smo nas trojica uradili 19 hektara silaže sami. Jeste da je samohodni silo kombajn u pitanju, ali otac je vozio njega, ja i on smo vozili prikolice, znači i gazili i vozili, pokrivali, znači nas trojica smo uradili sve sami. I nije bilo lako, i nikad nije lako, tako da mene i brata čupa što radimo smenski rad, tako da da uopšte radimo u firmi 8 časova radnog vremena, ne bi se isplatilo, ne bi moglo fizički se postići. A kakva je situacija kada je u pitanju muža, upitali smo Đorđa. Da smo znali u toj 2017. da ćemo imati 80-100 grla na stanju, mi bi verovatno tada je bila malo povoljnija situacija za nas kao stočare i farmere, mi bi verovatno gradili tada odmah štalu tipa za 100-120 grla, tu bi bio komplet, da li robot iz muzište, da li klasična riblja kost, da li mleko od neki bilo kakav. Mi smo ostali doduše sad na dve muzilice, mislim već par godina muzemo sa dve muzilice, dve do tri muzilice koje je muzeo 4-6 grla. Ja i brat muzemo ili ja sam kad je on dnevna ili noćna, kako god. Tako da nama vrši to posao tih 4-6 muzilice. To se pomuze sat i 15 minuta, pošto muzemo kombinovanu stranu, jednu pa drugu ili obe odjednom se muzu. Ali u planu nam je da uradimo mleko od koje će nas sigurno spasiti muka. I to će verovatno biti do kraja godine urađeno, da vam makar to olakša. Jasno je da ovde dogovor kuću gradi. I dokle god je tako, za ove momke nema zime. A kako se polako bližimo kraju reportaže, rešili smo da upitamo šta je to što im daje najviše snage da istraju i šta ih pokreće da idu ka novim poslovnim pobedama. Pa moram ti kažem, kad se baviš s ovim i da hoćeš i da nećeš, ti moraš da ustaneš. Mi smo i koronu imali, i brat i ja, i ustajali smo, šta ćeš kad moraš. I bolestan, ustaneš kao mačka prebijen, moraš, nema ko da te pita. To je, mislim, da tako kažem, najprostije ljubav. Nema to što, neće mene niko naterati ono što ja ne želim. A tako da, ni sad, ajde ovim su se odlučili baviti, pa aj kao moraš. Ne moraš, realno, što moraš. Tako da, mogu da kažem, jednostavno tako, najprostije je ljubav. Ja sam spasio tele koje je sad krava u ovoj štali, koja je
bila da ugine. Ja sam je hranio ručno, bukvalno na cuclu i na flašu. Evo sad, mislim, ja, ta ljubav ne može niko sa strane da vidi. To se osjeti jednostavno. Mislim, ja ne mogu da mrzim životinje, pogotovo u mojoj štali. Ne mrzim nikako, ja životinje volim. Ali ljubav između čoveka i životinje je mnogo... malo ispravnije nego ljubav između dva čoveka. Čistija nekakva ljubav. Svako može da voli svoju ženu, decu, oca, majku, a nekako sa životinjama... Životinja tebi ne može da kaže ništa loše. Može jednostavno da te udari, da te očeše šta god, ali ona ti nikad neće ništa reći loše. Ti kad je pomiluš, ona će da ti uzvrati i to je to. Tako da ljubav prema životinji je neka malo drugačija vrsta ljubavi nego mi što kao ljudska bića imamo. Moramo da kažemo da se slažemo sa svim što su naši domaćini rekli. I baš zbog svega toga smo srećni što su deo naše emisije i što su takvi mladići budućnost srpske poljoprivrede. A kada već gledamo daleko, da upitamo Nemanju i Đorđa kako vide svoju farmu za par godina. Mi ćemo se potruditi da ovo unapredimo, da poboljšamo količinu mleka, količinu grla, može i neki novi objekat. Što kaže, da budu mi živi i zdravi, pa ćemo mi lako uraditi kad smo mi ispravni. Dragi Radojčići, i mi vam od srca želimo isto. Samo ostanite pošteni, vredni i trud će biti nagrađen. Do novog susreta, nadamo se uskoro, članovi naše novinarske ekipe vam žele sve najbolje. U rubrici Vremeplov vraćamo se u 2018. godinu i idemo u Ravni Topolovac, gde je jedan mladić u proizvodnji pilića video šansu za uspeh. Farma i danas opstaje, a prisjetit ćemo se njenih početaka. Opština Žitište ima dugu tradiciju u živinarstvu. Ovde je do pre nekoliko godina uspešno radila velika klanica Agroživ, koja je u jednom turnusu izbacivala i milion brojlera. Celo mesto je praktično živelo od tog kombinata, a lokalci su postali svojevrsni stručnjaci u uzgoju pilića. Međutim, za živinarsku proizvodnju su došla tmurna vremena, niske cene i tržišne poteškoće, što je dovelo i do gašenja ove proizvodnje, a i veliki broj malih živinara, koji su imali sigurnog partnera u Agroživu, su prestali da se bave tim poslom. Agroživ je pre godinu dana ponovo počeo sa radom, a to je imalo pozitivne efekte i na mesta koja pripadaju opštini Žitište. Tako je jedan mladić, odmah po završetku Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, video šansu u živinarstvu. Vratio se na svoje gazdinstvo u Ravnom Topolovcu i započeo prvu poslovnu avanturu. Tako sam jednostavno video da su počeli dosta ljudi da se bave time i na savjet jednog drugara koji se bavio time, više ne, nažalost, sam i ja eto uplovio te vode i onda sam počeo da plivam da se snalazim. Ja sam odavde otišao u Novi Sad na studije i onda po završetku studija je bilo ili ću tražiti neki posao ili nastaviti nešto svoje, neki privatni biznis ili sa ocem. Uglavnom nemam nešto mnogo privatne zemlje sa ratarstvo da bih nešto živeo od toga i mogao da živim na selu, pa sam se eto odlučio i uz podršku naravno oca i još nekih ljudi napravio ovo što vidite iza mene. Boris je krenuo pre godinu dana sa celim poslom i tad je kapacitet bio 8.500 brojlera u turnusu, ali je ubrzo proširio proizvodnju na 20.000 pilića. Izazova ima pregršt, kako nam kaže Boris. Neke probleme je očekivao, ali neki su ga i iznenadili. Međutim, uspešno ih prevazilazi. Za sada najveći deo posla preuzima on, ima dva zaposlena radnika, a i otac mu je svakodnevna podrška. Pa jeste, modernizovano je, kompjuterizovano, klima uređaj, grejanje, ventilacija, klapne, one što ste vidjeli, male prozorčiće, sve kompjuter reguliše. Čim se digne temperatura, klima uređaj će se samo upaliti, ventilacija pojačati, pokušati da se smanji, obori ta temperatura. Ne smije da ima promašaja, pogotovo kad su u velikom uzrastu pilići, jer tada je potrebno jako malo vremena da dođe do velikog gubitka. Tako da moram imati dobar agregat, da evo sad je upravo nestalo vode, moram da imam rezervoare, rezervne vode. Bukvalno veliki izazov, ono što sam rekao na početku, veliki su rizici. Kada je naša ekipa bila kod Borisa, on je tako reći slavio svoju prvu godišnjicu u živinarskom poslu.
Od jula prošle godine do sada okrenuo je 6 turnusa. Svaki traje nešto više od 40 dana. Pre ubacivanja novih brojlera sledi dezinfekcija objekta. U svakom slučaju, malo je vremena za predah, ali ne mari mnogo ovaj poljoprivrednik za to. Ja prodajem žive pileće klanicama. Sam se snalazim za prodaju i uglavnom uspešno za sada. Za sad to još dobro ide. Ja imam ugovor sa jednim čovekom s kojim imam dobru saradnju, koji me snabdeva matično, to jest on ima matično jato, mene snabdeva sa malim pilićima i hranom. Znači on mi daje male piliće i hranu, a ja njemu, to se zove takozvani paritet, vraćam to kroz meso. I onda na kraju koliko je proizvedemo mesa, zna se tačno odnos koji je ostao meni, koji njemu i onda imamo računicu neku. Rešio je ovaj mladi živinar da ima najmoderniji mogući objekat, gde će se cela proizvodnja završavati na dugme, a radnik će biti tu samo da nadgleda ceo posao. U svemu je imao i pomoć države koja mu je odobrila povraćaj od 50% na svu opremu. Sva ova tehnologija omogućila je da se lakše proizvedu pilići, ali opet postoji period kada je lakše, a kada znatno teže proizvoditi. Pa može se reći da sve ima svoje prednosti i mane. Mislim, izazove i leti i zimi. Ajde da kažemo, zimi je malo lakše, ali je skuplje. Veći su troškovi grejanja, gasa zemnog, a leti je teže razraditi objekte. To jest, velike su vrućine i onda je veliki izazov imati dobar objekat, dobre raskladne uređaje da se to raskladi. Jer pilićima kad su veliki, to jest stari 30-40 dana, potrebno je nekih 21 stepen temperature u objektu. Kad pogledamo da je napolju atmosferska temperatura 40, nekada i više, onda sami shvatate koliki je izazov raskladiti to. Ova poslovna avantura ima naznake da će u skorije vreme da izraste u ozbiljan biznis. Tome u prilog govori činjenica da je već krajem godine u planu još jedno povećanje proizvodnje. Planuj? Pa za sad ne znam još, ali možda ove godine, ako ne na proleće, još jednu farmu pored ovde da napravim i to ostavio sam mesto. Isto ovakvu pored, znači nekih 35-40 hiljada brojlera. Borisov mladalački duh i želja za uspehom, te nepostojanje straha od neuspeha doveli su do toga da u Banatskoj ravnici, iz mesta gde svake godine broj stanovnika rapidno opada, počinje da se razvija jedan ozbiljan poslovni poduhvat. Uz ponovno dizanje agroživa iz mrtvih, čini se da su veliki izgledi da živinarstvo ponovo doživi procvat u ovom delu naše zemlje. Reportažom koja sledi, ponovo vas vodimo u Svinjski Srem i kao i prošle nedelje, ni ovoga puta nećemo govoriti o mesnim delikatesima, ali hoćemo o piću koje ih u stopu prati. Ostanite sa nama jer krećemo u Pećince na kapljicu dobrog razgovora. Ogar je bez dileme slika i prilika pravog sremskog sela. Pitomo mesto koje vas prosto poziva na čašicu razgovora sa žiteljima i koje iz godine u godinu privlači sve više turista. Mnogi od njih obilaze Aksentijev kućerak, autentični etnoobjekat iz 18. veka, gde su u prilici da čuju i vide kako se nekada ovde živelo. A u neposrednoj blizini ovog kulturnog spomenika nalazi se i manje Veselinovića, o čijim proizvodima se sve glasnije govori. Tako je nedavno i do naše novinarske ekipe došla informacija o tome kako članovi te porodice predano rade i koliko ljubavi uložu u proces prerade voća i proizvodnje rakije. Odmah smo spakovali opremu i uputili se u Donji Srem, a na licu mesta su nas dočekali Jelica i Stevan, bračni par koji je zaslužan što se za ovu destileriju čuje sve dalje i dalje. A otkud oni u ovom poslu, otkrili su nam na početku razgovora. Imali smo neku ideju da neki dodatni posao radimo, pa nam je to negde bila ideja s obzirom da su naši stari se bavili time i negde smo uvideli da možemo i mi da krenemo tim putem. Tako što smo prvo počeli da pečemo neke količine rakije, a onda naravno sve drugo je krenulo u smeru da se naša destilerija, odnosno da se taj proces proizvodnje
legalizuje, tako da smo evo pre 5 godina došli na ideju da registrujemo destileriju koja se nalazi u Ogaru i zove se destilerija Veselinović. S obzirom na činjenicu da se do pre 5 godina nisu ozbiljno bavili ovom proizvodnjom, upitali smo naše domaćine čije smernice su im najviše pomogle na samom startu nove poslovne avanture. Nismo bili toliko upućeni. Znali smo negde osnovni proces. Evo, kažem, već 5 godina učimo i mislim da ćemo učiti još, ali mislim da smo dosta naučili. Pa dobro, od babe smo. Da. Baka je krenula, odnosno baka je nekada se bavila time, ali to je zaista bio onaj proces pečenja gde nije bilo tehnologija savremenih i svega ostalog, ali naravno sve se usavršava, pa takođe i proizvodnja rakije, pa naravno se i mi usavršavamo. Da bi ceo proces proizvodnje učinili što komotnijim, sve su prilagodili svojim potrebama i na to su Veselinovići naročito ponosni. Pa, pravo da vam kažem, svi da kažem imali su tako nešto, taj običan kazan, gde meni jednostavno krenuli smo u to, pa često kao je mora prepek, mora ovo, mora ono. I onda sam ja sa Zetom pitao ga, pošto on radi tu što se tiče bravarije, te majstorije, kada bi on hteo meni da učini, da napravimo nešto, gde on meni rekao, kao, ba šta tu, kao imaš to kao da se kupi, ovo ono me je rekao, neću da kupim, nego hoću ja da vidim da li će to da funkcioniš. I čisto da, kao, počeli smo jednu, drugu, treću, četvrtu kolonu, tako da, tu sam ja u tim, da kažemo, posudama iznutra napravio nešto iz svoje, da kažemo, što sam ja zamislio, neke tepsije i neke, da kažemo, pregrade gde ta para se što više zadržava, kruži, tako da jedna, druga, treća, četvrta, gde da na kraju dobijemo čist, da kažemo, proizvod gde ne moramo da vršimo više destilaciju, bilo čega, znači to je, da kažemo, 2 u 1. I kada je u pitanju tabarka, nismo mogli da ne primetimo da je dosta veća od svih koje smo viđali na terenu. Te upita smo gospodina Stevana zašto je tako. I to sam, što se tiče, da kažemo, vode. I svi, da kažem, imali su ono manje, pa jednostavno stalno dosipaj hladnu vodu da bude hladna rakija. I onda sam ja došao na ideju da napravimo veliku. Jer jednostavno prosto ne prosipamo tu vodu i ovo ono jednostavno to što radimo ispečemo preko dana i za taj, da kažemo, nekih 12 sati ta voda u toj tabarci bude dovoljno hladna da izlađe ta, da kažemo, rakija hladna, da ne moramo da kažemo, odsipamo vodu, da ovo, da ono, da jednostavno štedimo. Jasno je da naši vredni domaćini ništa ne prepuštaju slučaju kada je u pitanju sam proces proizvodnje. A kakva je situacija kada je reč o voću, rešili smo da saznamo. Mi pečemo rakiju od, kao što vidite ovde ispred nas, od šljive, kajsije i dunje. Nešto šljive, odnosno imamo više stabala šljive nego kajsije. Dunju nemamo svoju trenutno, nešto smo u nekoj priči da napravimo svoj zasad, za sada ne. Znači nešto iz ličnih potreba, odnosno iz ličnih sredstava, a nešto dokupljujemo od poljoprivrednih gazdinstava, što ovde iz Srema, što iz drugih delova Srbije, uglavnom kako bi dopunili svoje kapacitete. Sada kada znamo sve, i odakle je voće i kako ide proizvodni proces, red je da upitamo ko je glavni degustator i kada znaju da su ispekli pravu ljutu. Za to je da kažemo, kada to krene, prvo tu je da kažemo sin koji mi pomaže i kad dođe da kažemo do željene jačine ili nešto, onda donosimo kod supruge i ona daje svoj sud
da li da nastavimo sa pečenjem iz te kace ili da vidimo da li je dovoljno, da kažemo, sazrela za to pečenje. Zaista ne pije rakiju i on nema taj prosto čulo mirisa, ne deluje na rakiju, a moje očigledno istančanije u tom smeru. Ja čak osetim na pola dvorišta miris rakije koju peče i prepoznam, a on stoji pored kazana i ne prepozna. Prvo što nam je zapravo bitno je bitno da rakija nije kisela, nije gorka, da, kako se već kaže u narodu, da nije opora, da ne para grlo. I to su negde neki prvi onako pokazatelji. Obični, naravno, to se dalje posle rade analize i sve ostalo, ono što je HACCP-om predviđeno, ali ovo je neka, ja nisam zaista pravi degustator, mi se malo šalimo, ali zaista ono onako nešto da kažemo da je pitko. Eto to. Da bi rakija dobila onaj karakterističan šmek, potrebno je da odleži. Koliko i kako, otkriće nam gospodin Steban. Prvo što radimo ide u hrastove buradi da odstoji, da kažemo, šljivu, da kažemo, nju držimo u dudu. Ima malo, da kažemo, drugu boju. A ove dve, da kažemo, ide u barik. I tu, da kažem, neko kao ono 5 godina, ali pravo da vam kažem, ja to držim 3 godine i mislim da je sasvim dovoljno. E sad, pošto smo mladi, pa sad verovatno ova starija burad, verovatno ćemo morati malo duže, ali ukus govori sve. S obzirom na činjenicu da onaj koji jednom proba njihove rakije ima samo reči hvale, interesovalo nas je na koje tržište su se skoncentrisali. Prvo što smo krenuli, to je, da kažemo, hotel u Pećincima Kristal. Posle toga, da kažem, imamo u Rumi Garnet. Oni su, da kažemo, najveći kupci. Ima još tu par, da kažemo, lokala koji uzimaju naše rakije. Tako da smo se prvenstveno opredelili za ove sale, gde su velika slavlja i tu, da kažemo, ide količina veća. Dosadašnja proizvodnja iznosila je oko 4.500 litara, rekoše nam Veselinović. Pošto uskoro stiže novi kazan od 250 litara kao vid podrške od pokrajinske vlade, jasno je da će se količina povećavati. A kada već govorimo o lepim temama, red je da upitamo da li se ostvarilo ono o čemu su maštali pre pola decenije. Pa iskreno da ti kažem, mislim da je korektno i da sam zadovoljan. Nisam sigurno nešto zamišljao da će da bude, ali polako, i mislim da smo više uradili i napravili nego što sam očekivao. Ja se tu nisam mnogo mešala, ja sam bila zapravo samo podrška. I sve ono što je suprug planirao i imao ideje, zaista sam podržavala. I negde smo baš pre nekoliko dana se prisetili, u hronologiji su nam izašle slike naših početaka, prvog kazana na sred dvorišta i onda samo osvrtom na tu fotografiju, bilo mi iskreno drago što ipak više nije tako i što zaista smo sada negde otišli par koraka napred, ne par, mnogo više koraka napred. I za kraj ove reportaže iz Ogara zamolili smo naše drage domaćine da nam kažu šta je to što ovaj posao čini tako posebnim i koliko im je život učinio lepšim. Naj bude kad dođe, da kažemo, voće, muka, stovare i melji, prebacu i sve nekako ide, sipa i presipa i ovo ono. I kad potpališ kazan i ti ono čekaš, pošto ima, da kažemo,
se ovaj para ne dole gledaš očeli i kad samo čuješ da krene. E onda je da kažemo vidio da si nešto da kažemo uradio. Pa eto, suprug razmišlja u tom smeru, a ja iskreno da vam kažem, razmišljam u sasvim drugom smeru, s obzirom u vremenu u kom živimo, gde smo svi preokupirani svojim poslom i nas dvoje se ne bavimo samo ovim, imamo oboje svoje ovaj, poslove. Ovo nam je dodatni posao, ali meni, pored svih tih obaveza i kada dođe, bez obzira što suprug kaže da jeste to muka i jeste to velik posao, ali verujte mi, kada je porodica na okupu, svi smo tu zajedno, svi zajedno učestvujemo, jeste da je obaveza i posao, ali okupljeni smo svi oko svega toga i svaki naš uspeh je zajednički uspeh. Sve što možemo da kažemo je bravo. Od srca želimo da Veselinovići nastave da zajedno rade sa istim elanom i da se kvalitetom bore sa konkurencijom i osvajaju nova tržišta. A mi ćemo biti tu da pratimo njihov razvojni put. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.